Ne, pa moraš centriraš, brate, ovo se tiče da me ubije. Pa pozdrav i dobrodošli u epizodu, danas ćemo otrati ovog na ćubrek. Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu Petljekanove garaže. Danas juga, teramo kod limara. Sad će da dođe Main Brude Pera sa prikolicom i autom i konačno ovo školjku vadimo iz garaže i teramo da se sređuje limarija. Evo kako to ona stoji sa tu, mobilna je, pošto smo ugradili peterija ovu kao kolica i onda lagano da se pomera može školjka. To je to, sad čekam Petrin stigne, pakujemo školjku na prikolicu i pravac Subotica.
I evo, školjka je preživjela do Subotice. Vidjećemo... Svi delovi ostali. Da, evo, čak prvi dokumentar, mislim da su svi šrafovi koji sam ja zaboravio da izvadim, tu su, nisu odletili. Zaboravio, brate, šta si zaboravio? Ovo je litar veća potrošnja sam zbog ovog džubreta. Šta ti ovo? Od kočnice? Od kočnice, kad sam mi prepuo. Zato što ovde dođe, ima spojku. Brr. Spojka, bip, bip, bip. Gledaj što je ušlo u... Što je si... A vidio malo. Sam da vidio. Sloba će to da popravi. Slobo, popravi mi ovo, molim te. Molim te. Ne, sad kad bude vidio školjku, sad će samo da kaže, ajde nazad, ajde, teraj to nazad, ajde, ajde za Beograd. Nemoj ni da skida. Bukvalno. Jema nas, laj! Samo si ti za... Ajde ovo poglede da znam da li uopšte skidemo. To, da li da skidemo sa... Ili teraj malo na ćošak. Pa vidi, nije daleko od toga da teraj na ćošak. Ćao. Jebote, ste volili, jedno sam prepoznao dvorište, brate. Šta? Ne, sve živo što tu skidu. Evo, vidi li valja ovo da ti ostavljam ili da vraćam za Beograd? To znam odgovor odmah. Hvala te. Pa što nisi ovo izvrćao, bre? Ko će to da rade? E, imaju ove neke stvari, nisam stigao skinem. Uzmi jednu kesu, vrati i pakuj sve što ti... Pazi, ovo. Ja ne znam ovo, jel kako se zove... Šteta što smo sjebali ovo, sad usputili. Velika to šteta, bre. Malo se iskrivilo. Pa, da. A pogledaj ga, aj ti meni sad kaži, što su tebi opali kriterijumi? Ja kad sam dovez u Juga, je li bila sajla neka ovako ovdje da... Pa ja ne znam, ovo je bilo. Jest, nisam znao kako to da skine. I ne znam nijak kako si to skine, brate. Ja ne znam, brate, ja ti kod tebe... Ja ću da sa nekog drugog Juga da isečem taj lim, i polako da ga seckam da mi ostane plastika da mogu da natakrimo. Pričam o ovoj ručki, ako neko zna kako se skida, nek nam javi u komentarima. Ovdje u blizini otpad, pa da? Čekamo to, na ćošku to. Čekamo da ga bacimo na kilo. To film treba da dođu. Nećemo čekati, samo će ga pustiti mi izbrda. Neće onda letu zbog onih ruka. Evo, pošto sam ja danas na teretu za jebancije, došao je, stigo je. Stigla školjka kod Majstor Bojsija, ovdje u garaži, da sređuje li Marija. Ne snimam, tako da ne... Ti ićeš posle, sadiš kacigu, pa ćemo te snimati. Pa brati, ono što nije bila kod Petra. To. To je to. Čekaj, daj čekaj da pokažem ovaj limuzinu, ovaj kako se tamo što kriješ. A što kopiraš? A kopiram to. Evo ovaj kako zove, ovo ćemo da iskopiramo, sve da bude jedan na jedan. Brrrr. Sa zimskim tačkama. Sa zimskim tačkama. E sad bi nemo često bude ono ovaj, to zvučno. Brate, ja sve ostavljam zvučno, ništa ne skidam, ne. Ovo je pravi vlog, treba dodati, ne? To. Obići, pa dobro, imam još dva da editujem, nisam još editujem. Šta su mu ovi kartoni za točkova? A ovi kartoni, to mu služi, eto, da ne prlja. Kao. E, čekaj, da vidimo, da. Evo, isto to stvar, te kartone imamo na jugu, evo. Ovo je upgradeovana verzija, zato što ima rupice da se... Pa to da prolazi vazduh, da oslobodi pritisak vazduha. To viška, to je to, evo, isto, to je to. To je taj stvar. Ti si treba ode Cerevci da vratiš nazad na košnice. Što ti je ovo pepio? Tako iz fabrike. Što je skinio vrata, jo. Pa treba skinem to. Pa treba si samo golim da vedi. A, samo golim, a pa dobro. Ovo onda da mi napraviš rupu za saltericu, ono tvoju. Pa bi ostavio matice na ovim brzovima. A ja... Da može lakše da čupa. Rekao mi da mu ostavim, a sad to ne znam. On mi je rekao tako kaže ostavim i matice. Ovo je dva šafa ovde kod ručne. Ha, onda možeš. Ja ne znam stvarno šta ti radio. Što si bušio ovde ove sajtne? Gde sam bušio, šta? Ovde. Pa on mi kaže, rekao tako da olakšavam karoseriju. Ne, ne idu tako tiple. Kaže, olakšaj karoseriju, tako i on mi to rekao, kaže tako i kod njega isto. A što kad gledam kroz prag, vidim da sam na zemlji. Pa pazi ti, mačka ne uđe u sajtu. Gde si mi? Ajde ti u sajtu, ajde. Bukvalno mogla bi da uđe, vidiš.
Nemoj da mu ovdje posle mora da čisti. Kao novo. Vidi, nemoj posle, mora posle da čisti to. Nije mi se zaglavila cipela unutra. Ma nisi udario, nisi u na pravo mjesto. Ovi Mighty Carmelci imaju show test za Roru Moemiju za karoseriju. Šta ti je masal kar? Da Jeli, jel ti to dvotakton sipaš u njega sunce? Bra. F1 tehnologija se gore manje ulja. Tvijek sin. I evo, trenutno Jugo će biti ovde, dok majstor boj se ne pređe. Sređe li Mariju, trenutno je po Ciradi, tu će da stoji neki dan dok ne stignem još neki delo ili Marije. To je to za sad moje pozdrav školjke, pa ćemo snimati nešto vezano na tu temu koli Marije, vidjet ćemo kad ću ja stići i kad će slobo da se uklopimo, možda bi planirao nešto da banem jednom kad bude nešto radio, ali vidjet ćemo još oko toga. To je to. I evo, ovo je sutra dan, pošto sam otvorio školjku, zajedno sa drugarom, Petrom. Ko mi se ovim putem zahvalio na pomoći oko lepovanje školjke da su kroz do Subotice. I evo, čisto sam teo da pokažem neko ako želi da se upusti u ovakvu neku avanturu. Šta ga čeka posle skidanja svih delova. Ovo je trenutni haos kako to izgleda. Delo je svuda po garaži. Garaža nije nešto pretrano velika, ali nije baš ni mala. Ali delo, evo ga, tu je motor sa svim tim, sa cijelim prednjim trapom, tako nam je najlakše bilo da skinemo. I onda ima brdo delova ovde, onda tu i tamo, cijela šuma zatrpano sve da ne može da se priđe. Tako da sada ću da bi mo bongo bilo šta da radim. Trenutno na autu morat ću ove neke delove da razvrstam u ovom sad, pa ja kažem, praznom prostoru garaže, kako bi mogo bilo što da priđem radnom stolu, pošto je on trenutno prenatrpan kao i alatu koji mi je potreban i tim nekim delovima koje treba sređivati. I to je to, teo sam eto da napravim neku odjavu ovog vloga, čisto eto taj neki put, teranje školjku Suboticu, ostalo mi još par delova koje treba za limariju da nabavim. I to je to, ništa što se toga tiče, budite pozdravljeni, zapratite kanal, šar, ili ti što bi rekli youtuberi, like, share i subscribe. Pozdrav i vidimo se u nekoj novoj epizodi. Ćao! A u druže, ko ti je to radio?